Da, odgledali smo šta su to za drugari radili, a kod nas je stigao, pa evo ja neću odmah tu puno da ne. Bivši zadrugar o kome si dan danas priča i spominješ se. Gde se spominješ? Ti ćeš nam danas pričati... Ti ćeš nam danas pričati malo neke druge teme, tačnije zdrav život, zdravo telo, zdrav duh i tako dalje. Sa nama danas Nikola Rozić. Nikola, dobrodošao. Kako se ti zacrveniš u sekundi, čim dođeš na red? Rozić, bajca je ludilo, brate, jednu si mi tako dao. Jednu sam ti poglonio. Šta piše tu? E, koji je tvoj izgovor i moj sajt dole koji mogu da posete ko žele... Koji je tvoj izgovor? E, ja nemam izgovor, iskreno stvarno nemam izgovor. Koji je tvoj izgovor? Dobro da je teretana, u pitanju. Kao na autofagiju sam. Pa to, na autofagiju sam i posljedno. Jelena isto ima izgovor, tako da, ona je trudna, tako da vas... Ali Bora i Filip nemaju izgovor. Bora i Filip nemaju izgovor. Da, Bora... Osobno Bora. Filip kaže da treba odmah posle jela trenirati, tako da će... Da, on čak sad doručko, je li dobro odmah posle doručka trenirati? Naravno da nije. Nije dobro, ali sve, držat će danas. Ja se šalim. E, jedva čekam da se isporađa Vesna, kunjem ti se. Isporađa, pa ne znaš da blizam. I posle toga... I šta onda? Znači, ne da nećeš imati privilegije, maturi. Nego imaš da gletuješ, da krećeš. A koje privilegije? Šta ja tebi sad radim? Njenje, uvijek stoje kao, e, a mi ne možemo, mi ne... Pa kako ovako kao Cvetić? Kako štikamo da treniramo pre? Pa to je fora bila. Nije da mi se obučite tu ko... E, pa onda će seći puj buje fora vi u štiklama. Da vam nađu neki 45. Ali smo mi žele ili vi? Ne, nego će... Ajde, dobro, mi možemo danas da prvamo sa Rozovićima, a vi onda sledeći put igrate balet ili tako nešto. Može. Ajde, Boro! Evo, balet, dovedite neku da... Evo, imate vi zadatak, dovedete nekog baletanka... Ili ženskog trenera pa da nam pokazuje jogu, nešto, neke ženske istude, neke ženske vežbe. Nije nikakav problem, brate. Ne znam da li si čuo za balerine ili za baletanke. Šta, kako ti njih zoveš? Baletani. Balerina. Balerina i baletan. A rekao si baletan. O Rozoviću, kaži mi ovako, kako sad, posle gostovanja, prvo kad si gostovao u našoj emisiji, jutarnje programu ovde... Pa ima već koliko, 3 meseca? Ima, da, ti si među prvima i bio. Da li si ostio neki napravak, da li su ti se ljudi javljali, devojki, možda? Da, sve je okej. I moram da podsjetim, gledalci, ti si tad rekao da ćeš krenuti sa tvojim sajtom. Vidim da je sada sve to zaživelo. Jeste, krenuo sam, zato sam baš komentarisao sa Milicom u pauzi, da je super krenulo, što je cool i što je ono, kao srećan sam, radim preko 14 sati dnevno. Jel radiš guzu? Ne radim, ja radim. Možeš još malo da nam objasniš, da nam približiš šta je to tačno što ti radiš i kako ljudi koji žele da rade s tom, kako ti se obrati? E, pa uđu na sajt www.rozovićnikola.rs. Dobro. I tu imam određene programe za žene, mislim, radim samo sa ženama. Milica, uđi odmah, molim te, na sajt preko tableta, pa da vidimo kako izgleda taj sajt. Da vidimo kako sam nekad izgleda. Gde, na? Rozovićnikola.rs. Molim te, uđi Filipe, pa da vidimo kako izgleda taj sajt. Živo me zanima. I da vidim, siguran sam, Rozović, jesi imao nekoga ko ti je pomogao, ko dizajna? Jesam, ali ne, ali glavno sam ja ne. Filip, bivši drugar. A, Redić. Da, Redić. On mi je pomogao malo ko dizajna, ali glavno mi je bila moja ideja sve, tako da... Jesi još očupi? Evo, sad ćemo da vidim. Čekaj, www. Orozović.rsm. Ne, lupaj. Nije valjda da ti izašao i da... Kako, Oroz, kako ide? Orozović.nikola.rsm. Orozkab. Orozović.nikola.rs. Reci mi ovako, uglavnom, vidim ti na Instagramu izbacuješ devojke uglavnom. Da, radim samo sa ženama, iskreno. Zašto se odlučio da je samo? Nisam se odlučio, tako ispalo. Ja sam počeo da radim ono kao bio sam free. Tebe to tako nekako zadrži. I ispalo je, da. Ali se sećaš kad si pričao u zadruzi, da ćeš otvoriti teretanu za zadnjicu, kako su ti se smijeli. Možda to na kraju i napravim. Dobro, vama će biti smiješno. A na kraju ti radiš samo guzom. Da, na kraju je bilo da sam napravio challenge za gluteus, koji je bio ozbiljno uspešan, tako da je onda meni bilo smiješno to. A čekaj, kako držiš treninge? Kako držiš treninge? Uživo ili preko... Imamo uživo i imamo online, tako da radim oba, da. I šta je bolje? Ali isti uspeh možda bude i preko online? Pa pazi, može biti dobar i online, jedino što ja ne mogu da prisustujem i da nešto ispravim, ali devojke uglavnom online su više motivisane jer su same sa sobom, pa jel te da bi i radile moraju da budu motivisane. Jesi imao neke nepretne situacije kad su one online i ti kad se gledate? Dobro, pazi, nisam imao nepretne situacije, ali ima žena koja... Da se zaljubiš online? Ne, ali bude da slika i tako na tu foru. I šta ti kažeš na to? Molim vas, posao je posao. Vidi, da li im je dobar ovaj guzni mišić, kao fol, a u stvari... Ali ti treniraš isto tada, ali imaš i ti neke isto, mislim... Imaš gore majicu ili nemaš kad treba? Ne, uglavnom su snimljene žene, tako da nisam ja na snimci. A čekaj, šta, ti gledaš njih? Ja, one gledaju njih. One gledaju same sebe, a on im govori sada čučanj. A ne, zašto mi je personalno ili za... Ne, sad personalno, online, kako to držiš? Za online,
sam snimio devojka koja radi, ja je pričam šta da radi i onda one koje gledaju, gledaju i rade isto. A, ti si znači samo se čuje tvoj glas, tebi u stvari nema na tom snimu. Ti si ko drvo onda u stvari. Sioros drvo. Čekaj, to izgleda sad na primjer ovako. Jelena se prijavila da radi. Da. Online, znači individualan trening. A Milica je bila ta koja je pokazivala. Nasnimio je sve moguće vežbe i samo pušta koje... Ti sam kažeš, ajmo lupan 30 čučnjeva, Milica radi tih 30 i ona gleda kako ona radi, ali tako? Tako i ona radi isto. A čuje se samo tvoj glas? Zavisi kako gde i kako šta. On je snimio devojku koja radi sve moguće vežbe, riba, pošalje... Nije sve moguće, najbolje moguće, da, najbolje moguće. I sad ja njemu pošaljem, e, meni smeta ovo sa strane, ko će podijem zadnjicu, ko će ovo, on mi pošalje, e, za noge radiš ovo, za stomak radiš ovo, tri puta, pet puta, deset puta. A muškarci, kad su u pitanju, jesi snimio nekog muškarca? Ne, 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 nisam, ne radim. Probao sam, snimio sam sebe, ali ne ide mi, prosto ono, ne mogu da reklamiram se na jednoj strani to sa ženama i onda da ne ide mnogo sebe. To kako pokazuješ vežbe ili šta? Nije, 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 okej je. A što nisi teo? Edukativno je. Pa nisu se javljali ljudi. A muškarci mi? Samo žene. Samo žene, a u što tebi teško to pao? Pa nije, to mi je top, iskreno. Bolje mi se žene u muškarci. A reci mi, da li postoje neke vežbe koje smiju kada se da radi? Pa pazi, suštinski da, sad zavisi kako prepiše doktor, suštinski ne smiješ da se cimaš, ne smiješ da radiš, na primjer, ne smiješ da radiš stomak, smjela bi da radiš čučanj i tako dalje, tako neke sitnice bi smjela, ali ne smiješ sve što ide na stomak, sve što je na kor ne bi smjela da radiš. Smije bench da radiš. Smjela bi bench da radiš. Nisam se zaljubio, sad sam iskreno stvarno samo poslovno orijentisan, jer mi je sad ovo period kada mogu nešto da razvijem. Ima devojaka, pa devojaka samo ima. Mislim, oko tebe i to da te... Ima, ne, ima, ima, svakom slučaju. Da te zainteresuju? Ne, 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 bude, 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 ali samo sad ovo gledam da... Da ti se više svidi online ili uživo? Uživo. Pa kome je lepše online? Da, moram, da, moram da, da, moram da pohvalim da u Srbiji, ja mislim, imam najzgodniji devojka oko sebe. Pa ne, Srbija generalno... Da se osje zaljubiš u neko od njih? Dobro, bilo je, bilo. Šta im kažeš? Šta ja kažem? Ja mislim da u svaku zaljubim. Dobro, to se desi spontano, Bora. Ne, prvo dođu bez zadnjice kod tebe, onda im napriju zadnjicu kao ušto ova dobra mala. Je, pazi, to, i to se bilo desilo. To bi se desilo to. Kao pa nije loša sad. E, imamo orozov sajt, evo ređe, ako možete da prebacite na ekran. Da vidim. Sa strane malo pa ću ja da scrollujem, čisto da ovaj, bacimo pogled, da vidimo kako to izgleda, kako je... Neko video uopšte. Kako je oroz to pripremio. Jel će moći? Oko pola noći. Alo! Ušao sam na Orozov sajt, da li biste režije mogli to da samo pustite na jednom delu ekrana? Taman da kažemo da smo napravili skoro onaj... Kako? Giveaway, giveaway. Sad ćemo giveaway, giveaway. Joj, koliko to bilo dobro. Sad ćemo ispričamo kako je... Ajde dok ovo ne... Evo. Evo ga. Ovo je Pola Rozovića. Što Pola? Pa Pola Rozovića. A tebi tako otvorila? Da. E, pa ne, treba tako da otvorila. Treba cijelo dan. A ne, tebi otvorila kao na desktopu. Nema vezi. Čekaj bre, gde si Oroz? Evo ga. Evo. Evo. Sad je ceo Rozović. Od kada je ova slika? 3 godine pred Zadrugu. Još nisi skinuo onaj hleb iz Zadruge. Šta je bro, bre, Rozoviću, bre, vrati. Booty challenge. To je taj booty challenge koji sam razvalio prošle godine sa Sarom. Jer imaš uvid ulaska ljudi na tvoj sajt? Imam, imam. I kako je? 1500. Pa ide, ne, ima stvarno, veliki broj stvarno uđe. Mislim, ko gleda, ko me prati na Instagramu, zna da se stvarno cijemo. Jel ulaziš i ti ili... Ne ulazim ja. Morala se, znaš da je emisija polukretenska, ne mogu samo... Znam, ne si butel, nema veze. Koje smisli ovaj slogan, šta je tvoj... E, to je meni bilo, to sam ja pre par godina krenuo i uvek mi je bilo to kao koji je tvoj izgovor, jer sam radio dosta sa ljudima koji imaju... E, da vidim ovo kako je pre i posle. Nemoguće. A ne može, vidiš da ti ne otvara celo, a? Ajde, otvori celo. Pa to je to. E, koji je tvoj izgovor je počelo tako što sam radio sa ljudima kojima su noge van funkcije i tako dalje, koji treniraju i tako dalje, i onda je bilo koji je tvoj izgovor da ti kao zdrav, ti kao zdrav, ono, kao ne preduzmeš ništa i tako dalje, pošto je ovaj gojaznost postao veliki problem današnjice. Kako je ovo u faci, brati? A? Kako je ovo u faci? Dobro.
Pamtiš ovako po... Sve ih znam, po nogama ih znam koje koje. Pamtiš po zadnjici i nogama? Pa, dobro, svaka devojka ima drugačiju građu, tako da bi mogu tebe da prepoznao. Sad ne znam, Milicu negde vidim u knezu. Dobro, nemoj mene, pusti mene. Verovatno bi te prepoznao, na primjer. Dobro, da. Kad najbrže može da se vidi rezultat? E, pa iskreno, ja uvek kažem da posle dva meseca, otprilike neki realan period, da vidiš neki vidan rezultat. Ne konačan, ne ono što bi ti možda želela, ali vidan rezultat da može te motiviše da je to nekih dva meseca. I što ja i dokazujem sa svojim klijenticama da možemo za dva meseca napravimo ozbiljnu problem. Eto i sad idealno vrijeme da se devojke jave pred... Dobro, da, svakako da. Kako da motivišiš kad ti kaže, ja o Rozoviću danas idem kod kozmetičara, ne mogu? Ne, ja generalno, ja ih demotivišem. Ja demotivacijom vršim motivaciju. Kako? Ako što im kažem, ne moraš, ona dođe, razumiješ, onda nju motivišeš da dođe. Tako da, sinoć mi se neka devojka jave rekla je, moram da razmislim kao da li ću kod tebe kod nekog drugog, ja sam rekao onda izvoli kod drugog i onda je ona uplatila kod mene, to je to. A pa dobro, i kada dođe kod tebe, gdje držiš trening, u stanu, u primatku? Ne, u teretani, imamo Beogradu, Glock 70-a. U kupatilu. Pa ne. Ne, ima ljudi koji radi to, ono kao u stanu drže te neke... U stanu? Pa da, to su uglavnom one treningi za žene bez prava i to. Daj bre, u Rozović, što izmišljaš? Ne, ozbiljno ti kažem. Stvarno? Stvarno ima fitness studio, da. A, dobro, naprave fitness studio, jer rekao ovako u stanu, stanu. Ali naprave fitness studio u stanu, jer im se više isplati, jer ako bi naprave fitness studio plaćaš tipa kilo 2000 u stanu 400 euro. Ja mislio kao u stanu, ako drže trening u stanu u WC-u, da onda bolje pločice. Da, to je istina. Meni je Orozović uvijek inspiracije i volim ovako da se šalim sa njim. Oroz, ja smo imali skoro giveaway. Da, poklonili se 25% popusa. Giveaway. Ja stvarno da 25%, ti se smeji, ja stvarno da 25%. Kaže, Oroz, aj snimamo nešto ozbiljno. Te bra, kako ozbiljno, ja liči, morao sam neku glupost da bacim. Da, jesti, bacio je da. Kitu cveća, on kao me ošamari nazad po potiljku i onda smo, da. I tipa imamo 150.000 pregleda na tom klipu. Opa. Da, 150.000. Stvarno? Da. Tako da je to... Sva mi reci, kako te ne mrzi na svaki komentar da odgovoriš? Jedni na jedan i sve. To mi je, da, ja svima odgovaram komentare. Ja ne bi mogao, to je, ne znam šta mi daš. Pa dobro, ja... Je li na poruku odgovaraš svima? Osjetim se, da. I kad ti vređi? Mislim na poruku vezano, ne, baš nema više toga, totalno nema više toga. Nema ništa. Kao da nisi ni bio, majke mi, tako se i osjećam. Baš nema nikakvih uradnih. Čekaj, sad šalu na stranu. Koliko dnevno provedeš vremena na telefonu, pošto vezani za sajt i Instagram, sve to te sve... Na telefonu i na računaru provedem pa sigurno jedno 7 sati. Stvarno? Da. Ali to imaš ono da meriš koliko? Imam, da, imam da merim. Ja sam isključio, to ne želim. Na Instagramu sam jedno 5 sati i još plus sigurno 2-3 sata na računaru. Ja, da nas ne bi, izvinite kolege, da nas ne bi Savin čekao 2-3 sata, to je naš kolega reporter, da ga uključimo, samo imamo gdje, pa nastavimo razgovor. On ima problem sa guzom, pa ako možda mu pomogu da je podigne. Ljak se! Kolega, čuo sam ovo, samo da vam kažem, molim vas. Rekao da imaš problem sa meduzom. One prve. Sa meduzom nekom. Imam sa meduzom, da. Kad god sam na moru, neka me duza. Slušaj, bre, debilu, stani, Savine, stani. Pošto ti često radiš, stani, bre. Pošto muvaš ribe preko kontra tverka, tako im skrećeš pažnju ko... Pao ni kad rašire, brate, on je njihov rep. Molim te, pokaži našem gostu Nikoli Oroziću kako izgleda taj tverek, da on nama kaže da li možeš tako da se povrediš možda. Da se povredim? Da. Ajde, on to proba. Da se povredim. Da. Zato što svaki put kad to odradim, jedno žensko se zaljubi u mene, šanis. Ajde, uradi! Teško reći što da bude, ali evo... Čekaj, stvarno neću da uradiš! Evo, samo da vidim kadar. Da. Eto, odradio si. Ja, ovo je sad tom kosom! Da vidim da me niko ne gleda. Jeli, da vidim da me niko ne gleda. Znaš ti, ja možem što vam kažem. Ne znam, bre. Šta? Od uradi kontra tjera. Milica je inspirisana na mene. Kad smo kod zaljubljivanja, društvo, dajde malo da evo nešto da vam kažem, pa ćemo da pokušamo sa neke nadanse. Vidi ga kakav je mali, gde si mali pas? I pas ti se psa. Da mi si kreni, otkinem u nogu, ajde. Stićemo ga posle. Dakle, na današnji dan su se venčali, verovali ne, Romeo and Juliet, Romeo i Julija, jedna divna, užasna tragedija ljubavna. Tako to možemo reći. Svi su kao porede svoju ljubav. Jo, Bože, kao Rome i Julija što se vole. Pa njih dvoje baš nešto nisu najbolje završili. Samo dve porodice u Veroni.
su, jel tako, bile jako ugledne, elitne. Došlo je do neke katastrofe, malo su se tu pobili, potukli. Romeo je želeo da upozna Rozalinu, desilo se da je vidio Juliju, zaljubio se na prvi pogled, želeo da bude s njom, međutim, zbog svih tih nereda, on je zapravo proteran, rekli smo, dečko, sloni se odavde, nisi poželjan, on je to odbio zato što se zaljubio, skrivao se, došao do nje, shvativši da je previše voli, ta ljubav je prerasla u nešto više, oni su se krišom venčali, ali desilo se sledeće, želeli su da Julija nije mogla da žije bez njega, kad su im rekli da ne može da bude s njim, želeli su da je udaju za nekog princa. Ona je žela da se, jel tako, malo skrati, životno, ali da bi je sačuvao, dao joj je napitak, odnosno samo onaj kao otrov, a to je bio napitak za spavanje, ona je legla, oni su mislili da je mrtva, Romeo je rekao ne, ja ne mogu bez nje, i na kraju je Romeo uzeo otrov, završio kako je završio, ona krila šta se desilo, ona je uzela bodež, kao Monika Seles što je završila sa obodom, e, ona je sebe baš fino to odradila, i na kraju su njih dvoje tragično završili zajedno tu na istom mestu, što je dovelo do toga da same porodice jedna i druga kažu, čoveče, pa mi smo pogrešili, zapravo treba da se volimo, vidiš kakva je to ljubav bila. Kakva je to ljubav bila, kamo sreće za nas dvoje kad bi se nekom ponovila. Savine, recite. Kad si bio mali, kad si bio mali, da li si se oblačio u Rome ili u Juliju? U Rome, a pevo sam Juliji. Moja omiljena inače pesma, Dejan Cukić, Julija. Ti si moja Julija, imaš svet pod nogama, ili ja imam svet pod nogama, meni treba tvoja ljubav. Ali tu pesmu napisao u julu ili nije? Slušaj, je li napisao tu pesmu u julu? Pa, znaš zašto? Pa nosio je sandale, Julije. Da. A da, a da. Hoćeš da pitaš neke ljude nešto? Evo, sad ćemo pričati malo ljudima. Pa hoćemo, da, evo, sad ćemo to na brzinu da rešimo. Ajte, prebije neku live. Dobro jutro. Ovo je bilo, ne, ne, moramo drugačiji pristup. Evo, ja vam kažem, gospođe, oća pričaju sa mnom. Mene vole starije žene, 100%. Ajde, vidimo. Ajde, pa da se omrsim sutra, ako Bog da. I ulazi levo. Nemojte, stanite, dobro jutro, kako ste? Prijatno vam bilo, jeste dobro? Can you speak English? Yes, we speak English. That's good. How are you? We are fine today. Where are you from? From Holland. From Holland? Fine as Rotterdam. Oh, okay. We won yesterday. Oh, so... Yes, you were watching Feyenoord against Partizan. All over the world. All over the world. Every game of Feyenoord, we are there. Oh, congrats. I mean, you were a better team yesterday. Yeah. I'm following Partizan Belgrade, so it was not good evening for us, but it was really good for you. Oh, is that English to preach a lot? Yeah, I need... I'm... No, no, no. Savine! We're searching for... Savine, pitaj ih jer su bili ispod plavog mosta. Naravno. We have a bridge here in Belgrade. It's called the Blue Bridge. You were there? No, we saw him on the photo from the castle. Oh, you were in the castle. Kalemegdan? Yeah. Oh. And how do you like Belgrade? Whatever they tell is not the truth. We had a fine vacation for 1 week here. Oh, so you like it here? The food, everything is okay over here. Yeah, and cheap for us then. Pite ga ćete upoznat s čerkom. So we had a nice time and today everybody going home. Pite da li on taj lik iz videa. Well, I'm glad you're having good time here. We wish you all the best. And hopefully, Partizan we'll win. No. We are for Feyenoord. We know how our club is. Savine. Okay, have a nice day. Bye. Savine, reci mu da liči na Šreka. Liči na Šreka. Sad ćemo imamo... Dobro jutro, jesu blizanci u pitanju? Nisu. Nisu, pa liče baš. Da. Savine, moraš u inostranstvu da radiš ove uključenja. Ja moram da vam ispričam nešto. Molim vas, meni samo stranci hoće razgovaraju sa mnom očigledno, ali moram da vam kažem nešto. Postoji jedan vic, ja ću ga sad ispričati. Ide... Žena koja ovako nije baš nešto prijatna, ovako obrusila se više puta, odgovorila neprijatno i tako dalje i šeta ona jedno dete onako u kolicima, beba očigledno, a drugo onako za ruku, sigurno stari jedno 5-6 godina. I prilazi taj čovjek prema kome je bila onako neprijatna i kaže, gospođo, su to blizanci? Kaže ona,
Jesi ti bre normalan bre čoveče, zar ti ne vidiš da je ovo dete, ovo beba, a ovo ima 5-6 godina, kako ošta je, znaš, i sad svašta mu to kaže. Kaže on, pa ne, nego prosto ne mogu govorim da bi vas neko dva put... Kakas ti, brate, a znaš zašto tebe samo stranci hoće da... Mnogo je lud. Ja, znaš zašto? Zašto? Zato što misli da si... Samo sekunda, pričali smo o Romeo i Juliji, ja sam se upravo zaljubio. Pa vala s tim šiškama... Samo da nije dečko. S tim šiškama teška priča, brate. Nije smo u tom fazonu, samo Romeo i Julija. Brate, treba si da budeš u studiju, Savine, zato što je tu Nikola Orozović, fitness instruktor koji bi te ovde malo prodrmao i nas ovde sve u studiju s nekim vežbama. Ja se nadam da ću imati priliku da to odradim. Sad će leto uskoro, evo, svi se spremaju. Što ne bih i ja najiskrenije malo da i ličim ja na čoveka. Ajde, slušaj ovo. Reći ćemo ljudima u programu, nemoj da se brineš da nisi seksualno orijentisan tipa homo sapiens. Ako završiš ranije, dođi u studiju. E, nemoj čestitke da zaboravim. To što oni radi između četiri zida, to je njihova stvar. Pozdrav za sve homo sapiense. Ajde, ljakste, dolazi ako hoćeš, brate. Pozdrav sve su homo sapiense, budite mi dobri, uživajte, viđemo se uskoro, dolazi svakako. Vidimo se puno. Ajde. Ćao Bodo, što si pozdrav. Zvao. Mi mora... Ćao, Sabine. Kako je lud? Šta bi dao da ga prebije neko, kunic? A ne, ali ga prebili. Ali u live ovako da ga napade neko? Neće, neće. Neće, da. Dobar je dečko, zašto mene zanima o Rozoviću, da se vratimo na Nikolu? Zanima me, da li sebi sad nalaziš neke mani, da li vidiš šta trebaš još da promeniš ili to to što ti želiš od sada? Nije, nikad neće biti to to i to je bitno da čovjek shvati, ali apsolutno je strpljenje nešto što mi je. Što mi je. A šta bi ti sad, na primjer, promenio kod sebe? Mi ćeš fizički ili... Da, fizički. Fizički, da, pa fizički sad i pravim jedan izazov za sebe. Pošto sam zimus, da bi napravio za sebe izazov, zimus sam morao da pustim stomak. Isto. I sad pravim izazov za sebe da pokažem svima da mogu da za mjesec dana isto. Dva da skinem isti, tako da ako mogu... Za mjesec dana? Da. Za mjesec dana? Za mjesec dana. Isto. To ću da dokažem live, izbacujem u nedelju, izbacujem post, da vidite kako izgledam trenutno i onda imam mjesec dana live. Hoćeš malo onako da naduvaš stomak? Neću da naduvam, tako kako je. Čekaj, post može se izbaciti samo kad je crveno slovo i to kad se posti ili ovako? Šta bre, ne razumijem pitanje. Pa rekao si izbacuješ post, znači nećeš više post. Izbacujem post, izbacujem feed. Feed? Feed. E, reci mi, brati, jel ti smaraju topla braća i to? Ne, stvarno ne. Ništa, hvala Bogu. Meni čim stigne, nešto je odmah blok. Ne, bilo je pre, zna Bora možda. Ba, idi bre. Bilo je pre kad sam izašao. A Bore, ma idi bre. Koliko smo problema imali, pa jeste. Te vras, ja znam. Imao i Čopiš, daj smo imao i on 100%. Pa da ste se javljali. Šalju mi nisto isti, pa šalju bre, samo ih blok. Te vras, ne razumijem spiku majke mi. Pa šta ti pošalju, molim, jedan porad. Te vras, ne znam šta šalju, uglavnom pošalju sliku koju nemam u kojoj mora prihvatiš da bi vidio i on ide na blok. Pa možda ti šalje sliku da ga istreniraš. Da, sigurno. E, onda radim samo sa ženama. Pozve što radim samo sa ženama. A ti si desao nekad? Mene sad, brate, sad na minom rođanu prišao mi lik kao, jer ima kao nekih dečak. Ne se. Teba sad ću dam broj od Savina. Ne se. E, stvarno radi to. E, si stvarno dao broj od Savina? Nisi stvarno dao. Stvarno si dao broj od Savina. O, Bože, a šta, neće ga sile, evo te preko poruke. Izmisli tu facu koja je to videla. Reci mi, ali mogu ja sad da budem sa tim challenge-om s ovom? Možeš da probaš i ja, ono što mi je cool, niko mi se da sad nije, znači ja sam... Priključio? Ne to nego. Niko mi se da sad nije žalio, ja sam u fazonu, ako sam nekom ne svidi, vraćam novac. Sad nisam vratio novac, tako da znam da... A ti je uvijek rekao da mi nisi vratio kusur, novac, nešto? Ma ne, nema kusura, da, kusur. Bolo. E, pa nije se dešavalo. E, ali to mi je najgore kad uplatiš teretanu za metar dana i odeš pet puta. Jao, znači... Rupa bez dna. A jesi imao problema, brate, sa brate možda... Što sam imao problema? Pa to... Zato što on... Ti znam koliko do problema. Zato što nije upao do probleme. Slušaj, ovo. Ni kriv, ni dužan. Oroz, nikad nikome ništa nije uradio, ali uvijek se nađe na pogrešno mesto, pogrešno vreme i uvijek lik na jebe. Evo sad na jednom rođendanu dobio je taj moj prijatelj neku informaciju da nešto, neki tamo se pravi bitan, ovo ono, i on je mislio da si to ti rekao ti dođu vamo.
Šta si ti kao, pa kao nisam ja nešto, pomešao te s nekim. Nije na rođendanu kod mene. Ne, ne, kod Dragane Mitar. Aha, jeste, jeste. Pa... E, ali a normalno dečko Rozović. Posledi kaže Debre Oroz kaže ne, rekao je ne, rekao je dođe ti ovaj dečko drugar je rekao ne pripod ljudi mi to je to. Da. Pomešali su se. Taj naj. Sabor, stvarno. Da, jo. Da, ali mogu. Da šta te pitam? Izvukao si se. E, broj, ja ne znam što ja ličim da sam u drugom, te broj, nisam pričao sa čovjekom. On obukao ovo za onu košulju, dva broja manju, ono, onako, znaš, a koga ne znam, mislim, ko igra ovaj, što izigrava. Da, je a on Oroz Mica, brat, aerobik trener, brat. Aerobik. Nemoj se zezet. Ali ja uvek tako izvučeš. Hoćeš, Oroze, pokažeš neke vežbe ovde sad sa Milicom, sa Jelenom. Pazi, ima, hoću s tobom i sa Filipom. E, to ćemo sve, pa se pregleda noći, ali samo ovo sam te pitam. Jesi imao neke neprijatne situacije sa dečkom ili mužem u neke klijentice, nešto? Nije, nisam, ali imao sam jednu smješnu situaciju. Pa viš da si imao, znao sam. Imam spravu gde kada radiš, stisnuti trapez i ostanu modrice. I onda je jedna devojka raskinula zbog toga, bez šale. Bez šale. Šta misle da si je ti stiskao? Mislim da. Pa evo sad javno, evo sad su valjda čuli. I to je pritom devojka koja je doktorka, koja je sa doktorom u vezi. Znači nije ono kao neka leva priča, nego ozbiljni ljudi. I raskinula je stvarno. Šta je rekao ga Toros? Tebra kaže da, kaže trenera. Majke mi. Ostavi modrice od Hex Squad. Ja, vidiš da je Tebra magnet sa stranja Tebra. I onda ja svakoj kažem, brego što trener radi, da znaš... Zamisli dečko da je bio bokser, a ne doktor. Nije doktor. E, znači ako hoćete da raskinete s ribom, ne znate kako, počnete, uplatite Oroz teretara. Koliko su Oroz, koliko košta to kod tebe? Možda kažeš kako su kuditi? Pa između 12 i 15 eura po treningu za personalne. Kako kretano je. I? A online su jeftinije. Personalni uži, znači plus teretarnu platu i plus teretarnu. Znači mesečno 400. Nije, mesečno 400 euro, mesečno je 150 do 180. Hvala ne. Čekaj, a koliko puta nedeljno treba? 12 puta 15, 130. Znači 15 treninga je... Čekaj, da li 15 ili 20? 15 treninga je svaki drugi dan, jel tako? Čekaj, mogu ja... Čekaj, 15... Šta je bi ovo? Pa čekaj, 15 euro, valjda 15 čučija. A ko će 20? Ona je smirisana podjeva, ne? Da se Milica smiri, mi mogu i odjeva. Ajmo na pregaz. Joj, šta rade ova deca sama? Jel ima 18 euro? 18 i pol. Ajde, na pregled, evo te, umreći od smeha, brate. Joj, život. 1 sat 36 minuta. Moja šta majka, ta žena priča na ima konto mene? Ima pravo da priča šta dana. God želi a i neka... A nabijem ju na... Razumiješ? Ja ću samo sjesti, ovo je stvarno... Nabijem ju na... Te majke, ja što se odriču svoje Toliko. Djece i ne posle, nisu sa svojom djecom bile kad je trebalo, pa su kad su djeca u realitiju da seru jedu govna, nabijem ih na koje mi ne ide na poštovanje. U live-u ovdje direktno da mu skinem glavu. Ma moš mi popušati. Klasično, razumijem. Nemojte. Klasično, ne možeš popušati. Zvojite ga, nemoj. Kada ti puši? Kuga, nikad više u životu. Kada ti pusi? Kada ti pusi? Šta ćeš ti mene za moju majku? Jeli klosa? Ja da sedim, da čutim, da slušam. Filipe! Majku, ma... Mamu ti... Tu kurvu, ovo ukletu, usta i nju i husu, nabijem ih na... Materu. Ja da slušam ovo više. Neću više da ti njemu. To je to što kad činjenice kaže. Ja znam svoja dijela. Ja znam svoje riječi. A ja znam kako sam doveden do toga. Kako sam uveden i doveden do toga. Ja najbolje znam. U svakoj raspravi, u svakoj svađi kako sam doveden. Mamu usta, onu Eminu kurvetinu, crne magije, i nju i husu, u usta im se poserem, kurvo jedno. Ajde, razvojite se, molim vas. U usta ti se poserem, i tebi, husi i Emini, ta kurva stara, da priča o meni. A sad ćete me lijepo izvesti, da se obraćam
da tužim ovog čovjeka za sve ono što sam oprostila. Za sve. Neću preći. E, lijepo ćete me sad izdati za svaku ovu uvredu i za sve ono što je bilo, sad će mi tužiti. Husujem inu u po usta. Nemoj da me vodiš, Miću, ja ti kažem, sad je kraj. Sad je kraj, sad će da dobije za sve ono što sam prečutala. Kurvo, jedna usrana. Sam ja majko. Za sve sad, za sve odanuša. To ti pišu novine. Krivične prijave. Da si pobacivala djecu, odnosila i ne znam šta. Krivične prijave sam. A mamu ti me gristi greba. Ja ti kažem ovdje. Dobit ćeš šta trebaš da dobiješ. A popušit ćeš. Ja ti kažem, ja neću biti ovdje više ni momenta dok me ne budu izvali da ga prijavim. Nema više. Nema kurventina pametnija posla, pa priča po novinu. Kraj, kunem sa svojim ocem da hoću da podesim priču. Malo po meni, malo po Delanu, malo po ovo, malo po ono. Nabijem i tebe je minuli husu. Pateri, tebi je mini husi. Dobre, sad, sare. Sa mnom ne mogu te tebe. Razumijem. Sare, moj. Ti husi na husu. Usta. Pokojnog brata, onog šta je se bilo preradio, ajde da se vratimo na... I njega, a je mini kurventini staroj crne magije, što čara meni i Dejanu i psuje... A to je Martina pričala, caren si normal. Hvala da ste me izveli, Darko, momentalno. To je kurvi staroj što pričala. Momentalno da ste me izveli, da ja slušam ovo, jeli? Ove uglede da ste... Ti sve... Slušaj, slušaj. Vidjet će koreci se za ovo. Ja nemo te rožno, možda mi ne prijatelj se. Koreci se Ako ti se kurac da će vidjeti za ovo! Ovo je mi sve momentalno! Momentalno neću da slušam ovo više! Neću da slušam ovo! Vodite me napolje odmah! Odmah! Odmah nek me vode napolje! Neću da slušam ovo više! Neću da slušam ovo! Miću, molim se, kurac, se Bogom neću ostati one sekunde više! Sekunde neću ostati! Sekunde, kurac ti se! Kurac ti se, vidiš se mi izgledala! Dobro, svi smisli. Ne, ne, ne! Ja sam te došao, spasio sam te i znaš kako sam postupio i bio prema tebi. Da mi joj cijelu familiju do se... Nemoj joj nerođeno dijete, sve! Kajan će se posliti ti i sve, šta pričate to? Ma nema kajanja, meni kao... Nemoj to da pričaš, brate! Meni misli da je muškarača. Meni misli da je muškarača. Nemoj zbog sebe i zbog nje i zbog svega. Mene u tri dana grebeš. Meni ovo, a pritom zla me, ja sam mogao Maji trpit kad ste pitali zašto. Zbog nekih drugih stvari i zato što znamo jako dobro Maju. A znamo ovu Sotonu. Pa još i ona Sotona njena vani da mi mađija i da sere po meni i onda mi ona kao spominje nešto. Ja nisam s njom bio pa je govorila za moju majku i sestru tu što je govorila. Pa sad kao ja ne govorim, znaš. Ja te napravim ludim da me psuješ, onda me ti psuješ. Ne, ili me preterao si. Premoj, nemoj. Mi mamu, usta, pretero sam, neće me spomenuti, pa sad će pazit kako priča sa mnom za stolom, jer ću svaki dan ju poslat van. Dobro. Joj, mater. Pusti. Kad ju je bilo najteže, on ju je digao iz mrtvih. I sad kad je on loše, znaš, pričao o meni jutro. Znaš, sad, mozak. Smijanje kad ja masakriram sebe šakama u glavu, šakama u stakla, smijanje, navođenje, zlo, zlo. To je žena koja se u stanju u hotelu i doći mužu skočit sve noge na glavu. Ja to znam i držim u sebi i znam i hoću iskorijenit zlo. Ne mogu. Ne mogu. Ne mogu, a izgubio sam i živce. Ti znaš da sam ovdje 8 mjeseci. Ne mogu ih više ja tolerirati i trpiti. Ja trebam sam 7-8 dana i usmjerit se da budu. Ne mogu. Ja pokušavam lijepo pustinju. Neka govori žena, reću ja, završit ću i gotovo. Ne može. Ne daj joj vrag mira, to zlo kulja u njoj. Kako ne možeš da se odupreš tim nekim starijim komentarima i da znaš da ti suzbiješ tu tvoju lošu stranu koju sad, na primjer, pokažeš? Pa dobro, ja nemam problem da ju pokažem. Neka su oni svi dobri, ja sam loš i to je to. Nema ja problem da pokažem ništa loše. Mogu ja praviti se ovdje jadan i gledat glavom u pod i šutit. A čekaj, sad je ispalo da je, mislim, ovo dobrim delom ispalo zbog tih buva koje ti je pustila Martina o toj crnoj vlaškoj magiji, crnim magovima, vražbinama i tim glupostima. Meni Martina, Darko, koji god ušao u kuću... Da, ali evo, ti se sad svađaš sa njom i dalje pominješ te vražbine, pominješ ovo meni mađijom i vraća, mislim, sad ne znam stvarno ko... Znam ja šta je, jeden je govna, ja pričam ovdje, ona ispušio one, spominje. Mene, moj život, moje dosijeje, ne znam šta, ko si to ti? Akademski građanin, nisam ju prepoznao. Znam da sam, ništa dobro nisam o toj osobi čuo. Ja ništa dobro o njoj i o njenom životu nisam čuo. Niti vidio.
niti je meni prezentirano ništa dobro. Nego ja uvijek od sebe najgoreg, od nekog najboljeg. Za onu mrvu nečeg dobrog se ja ulovim i od toga hoću napraviti kulu. Od mrvice dobro. Normalno. Normalno da napravim od sebe goreg nego što jesam. Normalno. Samo razmišljaj koliko si pobedila sebe. Samo razmišljaj koliko je, koliko su ponosni svi kad ti ja kažem da sam ja ponosna. Da si imala jedan kiks, uhvatili bi se za to. Ti znaš kako je tebi se vata i za sve živo. Ko i meni. To što smo mi jake, što možemo se borimo ovdje sa svima, to ne znači. Veruj mi. Ovo, sa ovakvim tvojim, nema lepšeg osjećaja nego kad voliš sebe. I da, naravno ti je teško, jesi povređena, da ne zaslužuješ to. Ali daj osjećaj. Veruj mi, samo razmišljaj o tome. Kakva si bila, kakva si nekad bila. Kako je? To je ono što ti kažeš. Imam 29 godina. Znam šta želim. To je to. A gledaj me. Sad si sve. Nema, zaboravi reality, zaboravi. Sad budi sebe najpriča. Sad ti kažem kao da smo kući same, kao što bi ti rekla Ljuba, kao što bi ti rekao bilo koji prijatelj koji te voli i poštuje. Ovdje prestaje reality. Veruj mi. Prestaje, zaboravi. Da kleči, da kuka, da moli. Razumeš? Jer kad ja kao tvoj prijatelj razmišljam o psovkama i ne mogu da ga gledam, ne mogu da razumem što ću ti kažem. Biće ti teško, verovatno će ti za... Ja ne kažem, posle nekog perioda možda se slegne, možda opet daš šansu u tom odnosu. Ako... Neverovatna, neverovatna svađa. Sva što se dešava, mene zanima koga bi Orozović trenirao naj... Sada možeš da biraš da izvedeš jednu za drugu, koju bi trenirao? U petici? Ne, nego u jedinici. Pa u petici. Sad smo gledali petici. A problem što zora više ko je tamo, brat. Dalilu bi trenirao. Misliš da je njoj potreban trenirao? To jeste, pa evo više ova svađa s carem i ovo tuča za malo, ne bi slovo ovo ludilo. Iskreno, veš, ali je potreban trening. Sova je i oca i majku i babu i dedu i baba. Ne, gledao sam, to je strašno, ali trening je potreban. Da ustanem, pošto sam ovo legao. Misliš, iz glave bi to sve krenulo, misliš da bi bolje razmišljala, bolje bi živjela. Sigurno da, bila bi srećnija. Da. Ali Dalila, tvoj tip? Znam da ste bili najbolji drugari. Nije, gdje smo bili najbolji drugari. Jeste jedan prijatelj. Gdje smo bili najbolji. Bili smo... Slušaj, Dalila za Zbun. Vaše prijateljstvo se zoveš Bun. Da, katastrofa je, jebote, kad se sjetim, jebote. Ali podigla te ona tad, znaš? A podigla me, bolje da me nije podizala. Bolje je pričala da udara djevojke u bubreg, pleksus, pesnicama. Da. Ali meni je nemalo kao da si ti to njoj namjerno pričao. Ne, nisam ja to ni pričao, to je Mića, nešto lupio, nije ni bitno. Suštinski onaj cool ovako van kamera, mislim van kamera, kad smo van crnog stola s njom ispričaš, stvarno mu bude cool lik. Za crnim stolom treba druga osoba. Reci mi, sad si mi rekao kad sam jela neke semenke da imaju puno kalorija, ne znam, 200... Da, ovo je... Dobro, ovo je, da, nećemo da, samo pojem. Da, ovo ima dosta masti. Masti jel kao, bolje da pojedem kao... smoki, on ima 300 kalorije nije, ili... Nije bolje, ne, nije ovo što bolje. Ne, ovo je zdravije svakako, ali ne treba jesti previše, jer ćeš da se ugojiš. A ovaj, pa ko onda pojem? Imali smo skoro ovdje nutricionicu i on je rekao možda jedete sve. Bukvalno sve. U kom smislu sve? Pa rekao je da nije ni hleb loš, da nije ni ništa. Da samo treba dozirati. Dobro, to je istina, ali kao i sa zdravom hranom, zavisi koji imaš cilj. Ako želiš da smršaš, trebaš da doziraš, da, treba da budeš u deficitu. Znači ti sa zdravom hranom možeš da se ugojiš tipa 5 kg za, ne znam, za mjesec dana. Znači, jedeš iste obroke, ista hrana svaki dan, samo drugačija količina, menja celu priču. Ali svakako ne bi trebalo pojedeš 80 grama... Pa ne bi pojela, ali... Ovaj... Šta ne bi pojela? Reci mi, evo, Filip je bio na slaninijadi, koliko bi mi trebali slanine da unosimo? Evo, generalno slanina, to su sad neke... Šta, koliko bi trebao? Slanine. A ne, da li je tačno da sa slaninom možeš i da smršaš? Istina je, pa to ti sad kažem, možeš ti i sa lošom hranom da smršaš. Kao što sam ja jeo hleb u zadruzi pa sam suštinski smršao. Suštinski sam spao s kilažem jer sam bio u deficitu. Da, ali loše smršaš te, dobiješ masti, izgubiš mišić. Jel si umesio nekad hleb? Ne, nisam. Iskreno, to sam baš komentarisao skoro, nisam nijedan hleb umesio kad sam izašao. A šta ti se mesi? Čak sam zaboravio koliko ide grama šećera, koliko ima soli. Ti si najbolji hleb pravio, moram da kažem. Ti si on je pravio sve top. Ako dobiješ svaki put po 1000 dinara ili 500 ili nula, Tevro, kako da ne postaviš? A tebe je spasilo se, nisi pušio. Da, dobro, da. I sve si nas naučio da mesimo hlad. Jest, da i tebe sam naučio. Mene, da. Da, to se sjećam. Mene su naučili Sani i Natalije, bili su narođene kod mine, tako da ih puno pozdravljamo prilikom, oni su me naučili.
Sani i Natalija, oni prave dobro kod poslano. Sani, oni su mi naučili, oni su mi naučili sve ostalo. Kako si sa Natalijom sad? Super su, sve ostalo. Uvijek smo i bili. Pa jeste to. Uvijek smo i bili okej, samo smo znali. A makarone si spremao ne to? Ne. Ni to? Ne, to ne jedem. Nikad. Ne jedeš pastu? Ne. Stvarno. Si ikad skinuo taj višak kilograma? Jede pastu, ali zato kida sapun. Dobro, gdje mogu devojke koje to hoće da se jave na taj tvoj sajt ili na Instagram? Ne, nek se jave na Instagram, da, Rozović, Zvezda Nikola. A mislim, kome je odgovara lokacija, blok 70 stanova i Beograd preko puta Delta City. Jel više se odlučuje za taj online trening ili za... Pa imam ih mnogo više online jer online može iz bilo koje zemlje svijeta. Pritom sad imam i... Imaš neku Japanki? Nemam. Uglavnom su žene više sa zapada nego sa istoka. Da pričaš onda na engleskom? Ne, naše su žene koje žive tamo, tako da je sve na srpskom, tako da mi je to okej. Inače, i prijavljena mi firma, tako da mogu da plaćaju karticama iz bilo koje zemlje sveta. Znači, sve je regularno. Sve je regularno. Opa, ja imam par pitanja, brate, Filipov leksikon se zove. Ne, ajde. Neka glupo, 100%. Nema i ovo. Jel si spreman? Ajde. Da li si imao nekad trojku? Nisam. A četvorku? Da li imaš neki fetiš? Trojku, ocjeno. Iskreno, opet mi sa fetišima, ja i fetiši. Brate, imam kao neki normalan, to je da devojka mora da ima dobar gluteus da bi mislio ono kao... Ja to podrazumijem. Posle face, odmah to i nogi. Tako je, eto, to je to. Da li se nekad desilo da je uleteo, brate, da si bio kod neke devojke koji ima dečka i da je on došao, da si morao se kriješ? Nisam, ali sam imao situaciju da je bio burazir. Jao, to ti je gore. Ono, znaš ću Bog vidjeti. I šta je bilo? Pa ništa, šta je bilo. Obukao sam se, pa sam pričao, vrati, ono, sve deo pričao. I na kraju sam ostao okej sa burazerom, ostao sam okej s burazerom. A burazer je bio kolega na fakultetu. Tako se namestilo te. Au. A tebi, stavi sad odgovori i ti, zanima me. Pusti i mene. Koja ti je najstarija devojka bila, koliko godina? Mislim, žena. Devojka ili ovo kao? Pa, najstarija bila. Devojka, 80. Dobro, nije to strašno. Tad je imala koliko manje nego... Koliko si imao? Koliko imala ona ti? Koliko si imao? Pa, sad ima 40, znači imala 38, ja sam imao 4 manje, 22. Po dobro. Kako si imao 4 manje? Pre 4 godine. 4 manje nego sad. Au, Vesna, lepte je. Nisam sam 4 manje od njega, gledam koji si ti godiš. Ne, 4 manje od mene. Au, Vesna, brat. A Vesna se zove, će se zvati dete, tako? Ne, nego on mene zove Vesna, da. Ja rekao, zvat će se beba. Mi moramo da idemo na pesmu, brzinski. Ona mene mrači, slike na Instakač, zovu je udvarač. A noću ja je slačim, ona mene mrači, slike na Instakači, zovu je udvarači, a noću ja je slačim. Ona mene mrači, slike na Instakači, zovu je udvarači, a noću ja je slačim. A noću ja je slačim, a noću me te slačim. A ti bebo sada idi kući plači, nemoj da se brineš, dolazimo, mi smo tačni. Znaš da ne bi bio dovoljan i krevet zbrati, vidi kako ispod tuša. Moja mala duša, skinula je puša, šampanjac penuša. Malo leđa, haljinica pa duša, moja beba mora sve da me sluša. U vazduhu osjeća se panika, bebo moja provaljena ti je taktika. Izlipovala od mene romantika, ona tako dobra, izuva iz patika. U vazduhu osjeća se panika, bebo provaljena ti je taktika. Istripovala od mene romantika, ona tako dobra, izuva iz patika. Ona mene mrači, slike na Instakači, zovu je udvarač, a noću ja je slači. Ona mene mrači, slike na Instakači, zovu je udvarač, a noću ja je slači. Ona mene mrači, slike na Instakači, zovu je udvarači, a noću ja je slači. Ona mene mrači, slike na Instakači, zovu je udvarač, a ti bebo plači, plači. Štima, bate? Evo, stavim poruk od Ivana, mog partnera poslovnog. Poslao nam je kolegu da nam očisti ovaj dvosed na kom sedi Oroz. Snimi, brate. E, vidiš ti šta ti je, brate, a? Čuje da smo se žalili da je prljavo i poslao je brata. Ajde, lako, bato, moram da ti dignem. Znači, ne može da sedite na ovom nikako, brate. Oroz mi pomoži čoveku. Da, brate, neka, može, ko će pomogu, dajmo. Oroz, hoćeš ono tvoje brzinski, a?
Pa, brate, dubinsko brzo, brate, a? Dubinsko brzo. Može, brate. Čistimo sve osim duše. Za koliko će biti to gotovo? Biće gotovo za 10 minuta, ali biće suvo za 3 do 4 sata, tako da... Top! Slobodno tako da, u ponedeljak ćemo, to jest ćete i vidjeti rezultate, evo, zapamtite dobro ko je ovo, kako izgleda, ko je boje ovo, belo, u stvari žuto, ne znam ja šta. Snimit ćemo to pa ćemo da zapuštimo. Crveno ljubite, brate. Oroze, sedi ljubite, brate, tu. Crveno, opušti se. Mi polako ovo da, a? Ajde, je. Moraš od ozdo, brate. Da ne oštetimo ovaj, brate. Da pomognem, ovo sa strane. A mi idemo na muzički zadah, jedan. Pa se vraćam. Pozdravljam vas, Milf. Ćao. Mr. Cleaner. Da, evo, vidjeli smo sve moguće kod nas. Još što dobro izgledamo ovako. A ste me digli, brate. Odmili su nam garnituru na čišćenje. Ja jedno čekam da vidim kako će to, a stvarno je bio red da se odnese. Na red. Eto, da. Reda na red. Dečko će nam očistiti i vratiti i jedno čekam da vidim koliko će to biti čisto. Tada, digli ste me. Da. Gdje je ona, naša, moramo, molim te, ja ne znam što te prekidam. Milica, mora to tradicionalno da ne zaboravimo, Orozović je došao tu drugi put, ali ne smemo to da preskočimo, ne pitam ti ja to, našu rubriku koju da, imamo. Ne smemo mislim samo da vidimo gde nam je posle ta tegla, jer Orozović ima... Ne znam šta je to. Pa, pitanja neka. Ajde. Da, dok nama stigne ta tegla, tu je negde sigurno, da, da ti ovaj Oroze Brama... pokažeš neke vežbe, brate, eto, Milici, meni. Jel, nije, fora je bila da bude tu Ćofi, Ćofi me zamolio, Ćofi otišao. Ćofi je izleteo iz studija sa sve krevetom, morali smo, možeš, ne možemo više, meni, ceo dan da slušamo njega, tako da, on se neće vratiti, ali možeš nama pokažeš. A vama sam već pokazivao, vi ste u štiklom, pa ne možete mnogo stvari, ja ne mogu, mogu Bori neke stvari. Jer, neke da, dok Milica, ja to dobro tegljamo tamo. Ajde, mogu Bora, možete rušnjake, tako nešto možemo da uradimo. Ajde, joj, brate, nemoj da povratim. Nećeš da povratiš, ali, morat ćemo na pod. Šta treba da radimo? Koliko možeš trušnjaka? Joj, brate, nemoj to, ajde, možeš. Ajde, probaš. Ali koje, pravilne neke ili... Radit ćemo ove na... Kako, šta treba da radimo? Ajde, što postavimo, ne moramo, a? Ne moramo, sad ćemo legnemo. Dobro. Ne, bre. Kako da legnemo, ti meni reci zbog... Pa, evo, može i ovako. Evo, vidimo ovdje, ovako, čekaj. Može ovako, a? Evo. Ajde, ja ću... Ukrstite ovako noge. I šta se treba da radimo, brate? Ajde, sad ćemo raditi ovako. Hoćete da vam pevamo nešto? Ajmo, ti Milice, meri vreme, 30 sekundi imamo. A čekaj, ne pokazuješ mi kako radimo? Pokazat ću ti, evo, pored tebe sam... Ko mi drži noge, brate? Ne, radimo. Prvo radimo. Prvo radimo ove običaje. Aha, čekaj, kako? Ajmo, probaj. Ne ruke staj. Gde god, kao osješ. Ne ruke staj. Kao da sviraš harmoniku. To. Milice, meriš? Meri. A Rozoviću, šta sad tom vežbom se postiže? Sad samo stomak radimo. Samo. Šta moja beba radi sad? Jel te motiviši više ono kad pustiš neku muziku? Ajde, ustani pa idemo dalje, ajde. Kakva je razlika između tih trbušnjaka i oni kad se bižeš kroz? E, ovi su suštinski bolji, a ne rade... A čekaj, ovo su dobri trbušnjaci. Jesu, jesu, lepo sad. U netu, molim se. Ajde, hoćeš probaš šta da... Pa već se vidi. Da radiš, hoćeš probaš radiš... Šta treba? Ajde, probaš. Šta? Ajde, probaš. Ali lepo čuče. Ajde. Kako Bora na je sve. Diši to. Jel možeš? Ajde. Dobro, sad dalje. Ajde sad iskorak. A nemoj iskoraku, brate, neće mi dobiti. Daj neku vežbu, pokaži mi vežbe neke... Nešto za prst. Ne mogu, brate, nemaš tegove, nemaš... Sad ti stvarno gledaš. Može da legne pa dižete noge ono gore, za donje trbušnjaka. A možemo i to, ajde. Ajde, čekaj, ajde. Stani, stani. Ajde to, sad, ajde, za donje trbušnjaka. Ajde iskorak, pokaži mi pravi iskorak. Ajde, evo. Čekaj, stavim na kameru. Znači, ovo, rotiraš zadnju nogu. Digneš ili se vratiš nazad. O. ne radiš. Stani. To, spustiš nogu, podigneš se gore. Ajde, ajmo sljedeća noga. Vrati nazad, sljedeća noga. Ajde. Pogledno, znači ne ide previše napred. To, spusti nogu. To, digneš se. U, brate. Kako je Bori izlazica? Ajde, urađu. Kao da. Ajde ti, Milice, molim te, ja ne mogu ovo. Šta, pa ne mogu štikama da iskorake radi. Mislim, mogu, ali pravilno ti je da izabereš jednu... Ovako crtu, dođeš dotle i staneš ovako. E, ali nisi, evo da zna. Ali ne sme koleno da prelazi, pa ne mogu štipati. Mislim, sme, ali ne bi trebalo da radiš. Ne mogu ja, brate, ovo stvarno. Jel nećete više, a? Ko je tvoj izgovor, Bor? Nisam u formi, brate. E, a ovo za mene, a? E, Orozoviću, da te pitam nešto. Ovo je, na primjer, kad bi muškarci, koje vežbe rade za ovo ovde? Vrati ovo, znači ovo da se proširi. Bench, da. E, pazi ovo. Imamo sad... Treba ti neka flašica ili nešto, ali nemaš. Nema nešto, nema. A nema veze, aj kao zamisli da imaš tegu. Znači uzmeš dva tega i samo radiš ovo. Jel moraš da ono radiš? A, ono što rade to u teretani?
One zvuke što ispuštaju. Pa je kao i tenisu kada ti je nešto teško. Pa dobro, da. Možeš da ispustiš teret. Da ispustiš. Ali baš ono preteruje. I ima nešto za vrat, ali ne mogu da pokažem, nemam ništa mekano da... Šta, vrat? Vrtiš ga do lava? Ima, da. Ima vežba i za vrat. Gledaš da rešiš. I znači može ovdje da se nabildo, kako se kaže. A šta je teže, nabildovati se psihički ili fizički? Šta je bolje? Teže nabildovati se psihički. A kako? Šta? Fizički, suštinski, svako može. Dobro. A šta to znači psihički da budeš... Da budeš ovaj... Ja još nisam čula od nabildovanja. Pa dobro, sad vam kažem figurativno. Pa razume, ti si me razumeš šta sam kažem. Razume se šta, e, samo čekaj sekund, ne mogu sednem ovdje da imam sve i svašta. Imam kokice neke. Šta znači fizički se, bre, mentalno se nabildovati? Da. Brate, to je izdržati ovaj pakao koji sam ja izdržao. I ostati normalan. Kažu li dobro vaspitanje... Dobro, da, je... Kad dobro podnosiš loše vaspitanje drugih. To je to što kažeš, 10 mjeseci. E pa to je to, 10 mjeseci pakla. Ovo Jelena isto ona zna samo kako je tamo. Ali dobro ti na kraju doprinjela. Dobro mi na kraju doprinjela sam ja bio, jer sam ja bio neko ko radi na sebi, ko radi, ko želi da pomogne drugima i tako na kraju ispala. A većina njih, koliko njih je tamo bolje bilo pasivno od mene i šta, pa su opet izašli i ništa nisu. A otkad si izašao iz zadruge, jesi imao neku ozbiljnu vezu da si se zaljubio i to? I imao sam, nisam imao ozbiljnu vezu, to jest krenuo sam u jednu, nije uspjelo i to je to. Tako da kažem, totalno sam se kao poslu preusmerio, sam je ovaj bitan period. Da. Ako hoću nešto napravim, planiram i neki novi biznis da započnem vezani za ovaj trenutni i to je to. Pa tako slobodno da... reci, znaš ti kod nas iskreno kad kažeš tebi to posle sve bude nije, to. Ne, imam već iskreno na sajtu, planiram da započnem biznis sa Helenkom. Sa? Muškim, mislim, pazi, to je meni ispalo, ženskim, da. To je meni ispalo slučajno, ja sam napravio Helanke i ja već imam na mom profilu, možda ste vidjeli, teo sam na slikom tim Helankama. Već sam napravio radi promocije sajta, a onda je na kraju ispalo da se devojkama sviđa i da žele da kupe, a onda... I šta piše na Helanka? Pa sad na ovim piše, ne, na ovim piše o rozvićko.rs jer je promocija direktno od sajta, ali ako bi napravio Helanke, napravio bi neki brand koji je brand. Da, a evo ljudi pišu, pitaju Rozvića kako mogu da se ljudi prijave kod tebe i šta je potrebno. Šta je potrebno za trening? Za trening kući su potrebni tegići, mogu i flaše suštinski ako neko nema tegiće. Treba im trakice elastične i podloga neka, pošto mi se nismo imali podlogu i to je to. Za kućne. Oni moraju da kupe te tegići? Da. To njima ostaje. Ok, a evo možemo, Milice... Mene zanima da li te kontaktirala neka do sada iz reality, neka drugarka? Jesu, evo skoro Sana Korać javila. Skoro Sana Korać javila da treniramo. Ko mi još beše pisao iz zadruge? Bilo ih, sad nemoj nijedan sjetim više, ali stvarno se javljaju. Ima poznati koji se javljaju, tako da ono. A neka ovako se strade? Prije, trenirao sam, pa trenirao sam i Anu iz emisije. Aha, da, bila jednom da kod tebe na treningu. Jeste, bila je na treningu. Da, to smo vidjeli, taj snimak. Reci mi samo još koja je najmlađa, koja je najstarija učesnica ili... Jer nema ono tipa od 15 do 6. Skoro mi se neka javila žena, krenula ima 50 i nešto, odradila je sinoć. Baš sinoć odradila vežbe, rekla su fenomenalni, tako da to mi je cool. Da, možeš ti, Rozvić, što nam kažeš, uglavnom kada radiš treninge sa više osoba, to kad ih ima više u grupi, da li oni online isto više, koliko mogu da budu na online? Može biti koliko hoćeš online. I gledaju tu devojku? Gledaju tu devojku, da. Grupni, znači to su neki grupni. Može biti, da. Može biti 50 od jednom ako mogu da se snađu i organizuju. I kako oni... Pa mogu 50 dnjeni bude u prostoriji i gledaju jedan klip i da rade, naprimjer. I da plati kao jednu članarinu. Naprimjer. Znači tebi jedan, znači taj, da kažemo, jedno ulogovanje može da bude njih 10 njemu, tako? Suštinski mogu ako hoće to da rade, mislim, ja to ne mogu da zabranim. Da. Ja to ne mogu da zabranim. Mislim, možda bi mogu zabraniti tipa da može samo jedan, da se jedna osoba uloga u smislu na jedno mjesto bude jedan log, da ne može na dva mjesta. Ne znam da li to imam, ali suštinski da, može. Jel se desilo nekad da tebi pukne mišić? Ne, nikad, ne daj Bože, nikad. Ne daj Bože, da, to je, zato što je dobro, jako je bitno zagrevanje, tako? Da, bitno je zagrevanje. Moj brat trenira i evo, pre neko večer je došao sa treninga i istegao... A, nije istegao ti. Ali igrao futbol, igrao futbol. Ne, s treninga došao. Šta je tu? Znači, zagrevanje najbitnije. Pa i zagrevanje i neki pokret koji ga je očigledan. Da, možda ga nije pravilno. Na primjer, ja kada obaram ruke, zbog toga ne obaram ruke, kada ja obaram ruke, obavezno istignu tetivu, jedno mjesec i po dana. Da. Funkcioniše ruka, sve je okej, ali imaš bol i ne možeš da radiš, da praviš pokret. Mislim da je došao... A ti svakodnevno treniraš ti? Svaki dan ja treniram. Koliko ti traje trening?
Kako kaže? Pa sad, kako sam počeo na dijetu, sad mi traje preko 2 sata, jer odradim dva treninga odjednom. Da. Koju dijetu? Koja je tvoja dijeta? Pa, brate, klasiča, ono, kako sad ti razim kojera, low carb, da. Šta je to, evo, kako deluje, kako je gleda? Ja iskreno volim jednostavne stvari, ima ljudi koji vole da komplikuju, pa prave neke recepte fit, tako da ja volim jednostavne stvari, to je pirinač jaja, meso, unosim ovaj, kao što Milica unosi ovako. Žitaric. Žitarice, mislim. I koliko to ima i mix? Dalje. E, pa to. Tako da volim jednostavne stvari, to možeš lako da pratiš i to je to. Jel, dozvoliš sebi da uzmeš nešto slatko? To je normalno okej. Okay. Mozak funkcioniše tako što unosi šećer u telo i to je okej, okay, samo ne treba pretarivati. Uzmem uz kafu ili tako neki kašiku put. Kašiku džema. Pa je li, prate, kad ti treba šećer, uzmeš ga. Kad ti telo traži, ti to uradiš. Treba samo slušati svoje telo. Tako, a ne preterivati, ljudi preteruju, ljudi nisu gladni, ljudi su željni. Upravo to. E, a sad mi reci, da li si spreman da odgovaraš na naše pitanje? Ajde. Ovo nije nego... Evo, tegla je tu. Šta moram da... Koliko imam izvlačenja? Pa 3 pitanja, prvo jedno po jedno. Sve, da. Tero, već sam odgovarao Filipu, sad moram... Ovo nije ništa teško. Čekaj da tu malo promešam. Čime se najviše ponosiš? Pa ovo je lako, mislim, ponosim se najviše što sam postao brat skoro. Da. Ali što se tiče mene i mog... pa sad iskreno, bio je fakultet, bila je to mensa, a sad se ponosim jer sam uspeo da se pronađem u životu, što mislim da mnogo ljudi u stvari to ne uspe, pa lutaju životom i na kraju budu nesreće, tako da... Evo te zvao neko za savete, to kao kako da... iskoristi svoje potencijale, te obija ovo, da uspem kao ti, jel te? Ne. Možda je ljudima glupo. Završite što, za mene je problem biti strpljiv, na primjer. Ne strpljiv sam, nevjerovatno. Da, ima što smo vidjeli, da. Ne mogu, znači ne strpljiv sam i to me koči. Mada sam sad strpljiviji nego, opa, izvukao sam 3. Kažu strpljen, spašen. Tako, to je istina, bez šale. Ja se isto učim strpljenju i mislim da strpljenje... Brate, baš sam nestrpljiv i to me ubija. Čemu se najviše radujete? Sad trenutno najviše radujem, iskreno, ovaj motoru koji sam kupio, jedva čekam proleće da krenem da ga vozim. Suzuki, Yamaha, šta je? Suzuki, hiljadarka. 2012. To mi je želio detinjstva, 2021. Novci uzda. 10 soma, da? Da. Tako da to mi je, mogu da vratim? Da, možeš. To mi je želja od detinjstva, volim motore, volim da se vozim, volim ovaj, da sam slobodan. Kacigu će kupiti, kacigu. Ali pametno sam motorio. Mora pametno, to svakom je da bude nauk, pametno vozim. A sad si rekao da si slobodan, dečko, znači nemaš devojku. Nemam devojku trenutno, ovaj... A možda vam pročitaš poslednju poruku na Instagram? Ne, pa javila mi se neka devojka ovde, poslala mi je... Broj telefona. Ne, poslala mi je da gleda misiju. Znači, čitati neke poruke, ako bi se. I ja sam rekao, ovo šta mi rade. Gde je poslednju poruku? Ajde, na Instagram. Evo, na Instagramu, pite, kao jedi pite. Pozdrav za Jelenu Vujković, sad ćemo treniramo. A, znači, sad posle misije već imaš trening. Da, odmah idemo i radimo jeca i ja zajedno. A reci mi koliko ti brat ima meseci sada? Ima godini po dana, nema već za godine, ima godini po dana, mnogo je lud, mnogo je blesav, ličimo nenormalno, to si možda svidjela, ne znam da si vidjela. Da, vidjela sam i one snimke gdje ga ti dižeš. Da, mnogo je lud, mnogo je blesav i to mi je baš drago što nije ono kao neko dete koje ima mrtvu energiju, nego što je baš ono... Meni je fascinantno bilo, ja moram gledocima koji možda nisu znali da ponovim, da Nikola Rozović kada je izašao iz zadruge, tad je saznao da mu je mama 6. mjesec trudnoća. Da, tad sam vidio majku koja je bila trudna 6. mjesec. Da. Što mi je bilo frampatno u tom momentu, što bi rekla Tara, šoka fram... E, kad su mi Tara, ti se javila? Ne. Ona je ljuta na mene, mi smo bili okej, ona je ljuta na mene, to sam saznao skoro. Kako neko može na tebe se? Ljuta na mene što nisam zvao na otvaranje kafića, brad. Pa nisi ni nam zvao, pa eto. Mene zvao, ja se izvinjam, samo nisam mogla. Sigurno nisam zvao, pa možda sam boravio. Ne, ljudi, to je... Čekaj, držiš i dalje kafić? Pa i dalje sam tamo, ali sam više okrenut ovom poslu. Ne, nemoguće, mnogo je teško. Ma ne može dva čovjek posla... Mislim, ja imam sad dva posla, ide energija, da. Ali slični su, pa mi je... Meni se to ljudi pitaju što ne otvorim salon. Ne može, ja mogu da odem da iznajem... Moraš da budeš 100% u nekom poslu da bi bio uspešan. Da, i znaš što, meni je lakše da odem kod moje prijateljice Ane. Ona će biti ovdje i gošća, ona je pevačica. Sa sinom njenim glumcem. Sa sinim njenim, da, pozdrav za Anu, Plavi anđeo. Odem
odem kod nje, odradim neka tako neku kod koje je stalo, čisto da mi mozak malo promeni posao, da sad otvorim malo, pa da držim, da. Pa da ne znam ljudi koliko znaš, to iziskuje vremena. Ja sam evo ti plaćaš i porez i sve. Ima milion stvari, država te kazni za bilo koji glupost, tako da ovaj, ovo mi je super, sve čisto i to je to. Šta si onako, mi smo se vidjeli prije nove godine, šta ti je onako bio cilj za ovu godinu i da li imaš onako neki cilj do kraja godine što si zadao sebi, što bi volao da ispuniš, iskreno, ko ćeš da podeliš s nama? Pa iskreno imam, kažem ti, želju što se tiče, opet da kažem sad, posla, imam želju da ovo da uspe, imao sam želju da ovo uspe kao što jeste i tek će biti i trudit ću se oko toga. Ovaj, i opet stojim iza toga da svako ko se potrudi u svom poslu da može da uspe. I imam, kažem ti, želju da otvorim još taj jedan biznis. Ako da Bog pa može, sljedeći godin otvorim teretanu koju sam pričao. Možda ću baš na kraju napravim foru. Ali samo za to, za glutos. Da otvorim teretanu samo za noge i glutos. Pa dobro, da muško ženska. Debro ženska, ako dođe muškarac, onda je biga. Pa dobro, što ne bi trenirao imaš ako hoće muškarac? Ne, može, nego kažem. Pa dobro, pa sve je okej. Do sad nisam imao tako. Da li ćeš ići negde na letovanje? I pa planiram da kažem ti sad kad uzmem motor, tako da lako sednem, odem na par dana. Misliš motor? Ma da. Odem. A reci mi što padne kiša. To 10 dana, pa ne verujem, ovdje do padne nema veze šta može se voziti. Ima dobre gume. Da. Da. Zagraje nasol. Htjela sam da te pitam, kada se zadruga završila, da li si izvukao neku pouku i da li bi opet ušao? Pa pazi, pitanje je da li bi opet ušao, iskreno ne verujem, iskreno stvarno ni ne spominjem je i bio mi je najgori period u životu, to moram da priznam, najteži period u životu, nisam imao ništa teže od toga. Možeš reći najteži. Bilo je lepo. Dobro, bilo je lepi moment, ali bio mi najteži, ispravio sam se. Bio mi najteži period u životu, preživio sam ludilo koje je posle Bora preživio, tako da zna kako je. Samo sam ja mislim duže malo preživio nego ti. Ma da, sve su reši. Tako da, da, kad sam izašao vidio porodicu, shvatio sam da... Već je brzo vratio onako. Odmah, momentalno. To mi je bilo iskreno, ja mogu sad ovdje javno da ga kažem, da sam dok sam bio tamo mislio da se nikad neću vratiti u stari moment onog života, da ću da budem ono stari ja. Mišljam sam da ću imati neke određene posljedice, za sad ih ono kao nisam... Nemaš, hvala Bogu, normalan si. Bez zajebanci baš nemam ni jednu. I iskreno što sam čak zaboravio taj period. Mnogi stvari se ne sjetim, čak i kad ih vidim u kameru, ja se tih stvari ne sjetim. Verovatno mi je mozak te stvari... Evo Janjuš je sutra rođen, kakvi se odličio s njim, da ćeš učestitati rođen? Ja sam s njim sad okej. Pozdravim me par puta, što je sasvim okej. Večeras pomažem njegovim roditeljima, zamolili su me da im pomognem da odnesu stvari tamo. Poklone i tako dalje, pošto ima jedan auto, treba im dva auta, tako da večeras pomožem. Znači, čestitku ćeš mu i ti napisati. Da, i zamolili su me da budem u emisiji kada vam bude izlazio, tako da će ja vratno biti u emisiji. Odlično. Kao podrška. S kim se čuješ od Janjuša? Sa majkom i sa nekom ženom koja je njemu tu glavna za... Šta kažu oni, jesu zadovoljni? Ne, sad je sve super. Pa jeste super, suštinski jeste super. Sad je okej. Stvarno nema, prvi put da nema onih problema koji ima već... Jelena će evo odneti poklon danas isto, mi ćemo napisati poslati čestitku, ja ću poslati do ujutru tortu, najverovatnije vidjet ću kad izađem šta i kako sa Filipom, eto. Janjušu, Mikiju ću preko sutra, tako isto... A Mikiju preko sutra, a? Mikiju, mislim, u ponedeljak. Mikiju je 13. Boro. 13. A tako? Pa to je onda... To je u nedelju. To je na nedelju. A, onda u ponedeljak. U ponedeljak. 14. je Mikiju rođena, tako da, ovaj, kako se zove, jedno čekam da... Da i Mikiju ću do vikenda odneti do Šimanovaca. Da ti štiši dobro sa Mikijem, da. Pa i sa Janjušem, Janjuš nam stalno pozdravi i zato sam te pitan, znači šta ćeš mu napisati? Kako zvuči? Tera, nisam mu napisao, ali vjerojatno ću da ga pozdravim, da kažem da je sve cool i to je to, ništa, nema šta. A pratiš sad, baciš pogled? Pratio sam u početku više, sad malo manje. Mislim, iste su priče suštinski, sve se vrti isto. Dalila se svađa sa carem. Šta je, sad nema više Dara, Ša, to mi je malo bilo zanimljivo. Ša je cool momak, dobri smo stvarno napolju i onda kad uđe tamo ne mogu da prepoznam lika, brate. Nevjerovatno kako ga svi isto komentarišu, Ša je dobar dečko, ima dobru dušu, dobar drug, a onda... Stvarno cool, normalno, stvarno kažeš normalno momak kad komuniciraš, stvarno nema, nisam provalio ništa. I onda uđe tamo, brate, i ono kao, brate, what the fuck. Kakav su ti par Dejan i Aleks? Pa, brate, ono kao, ne mu kažem nespojivo, ali okej su mi ovako, okej su. A ti više ide Dejan uz Sandru Rešić ili uz Aleks? Pa ide više u Sandru, iskreno. Da, iskreno mi ide više, i slični su, slični karakter, tako da mislim, a možda je čak i fora što je Aleks, pa su možda različiti, ne znam, uglavnom, hvala mu dečku uživo sa Aleks, koliko sam vidio. A ovo što car svađa za ljubav, sada što je rekao, kako gledaš na tu ljubav?
evra, to nije, ne, to nije ljubav. Mislim, jebeš takvu ljubav. Što najgore, mi smo kroz reality takve ljubavi gledali i najviše imali takvih ljubavi, samo je to meni bolesno, to je meni retardirano. To je sve samo ljubav. A veza, eto, ne mislim veza, kažemo, eto, ša, njega nisi upoznao. Jesam. Jesam, bre, dobri smo, super smo. E, pa kako gledaš? Sa ovo za tarom? Sve je ovo sad. Katastrofa, bro. A sad kad je ona otišla, šta misliš? Kako će se Šapa našati? Pa je, mislim da će da biti okej. Okay. Mislim da će da biti okej. Okay. Da li Monika da može bude njegova devojka? Ne, pa rekao je da neće. Meni bi bilo cool da meni i dalje nevjerojatno da je Monika u stvari ista tara, bro. Stvarno su iste, jebot, nevjerojatno. Slične, liče, fizičke. Ma, ono kao, da. Slične fizičke, nisu ovako. Slične su fizičke, evo ti ona visoka, mršava, ovo je. Stvarno nevjerojatno. A DJ Zola kao veliki zavodnik? Dobro, on je izbo ozbiljan zavodnik. Pa dobro. Ozbiljan zavodnik je ispo, ja... Ne. Denis, Nevena, eto sad kad... Irma. Nevena, Irma i ko je još bio? Dok se ne stimo, ko još idemo brzinski na reklame pa se vraćamo. Ajde. Ali... Da, eto, brzinski smo se vratili, posle reklama. Rozoviću, kako ti se čini Sanja Grujić? Prijatno, nešto žvaćeš. Ja moram da kažem da ja najviše što volim kod Rozovića su njegove facijalne ekspresije. Znači, on je ovako... Tako je moj brat isto. Znači, zato ti si po tome toliko specifičan. Znači, on je samo u stanju ovako... Znači, znaš, samo kažeš oroz i da mu kažeš guz, jedno se iznerujemo sekundi. Ti se odmah promeniš. Da, tako me Milan proziva, po znacima navoda proziva. Pa dobro, da, to ti je nadimak neki, mislim ništa ružno. A reci mi za Sanju Grujić, šta misliš i generalno o devojkama? Da li ti je neka simpatična, da li misliš da se neka izdvojila? Denise. Pa Sanja, dobro, Denise je legenda ozbiljna. Bio bi ti s Denise? Ma ne, bi brate s Denise da je gledam. O, dobro, ima pa si ti. Pa Mikić, evo. Stani bre, stanite. Sanja je cool lik, brate. Ispala je na kraju pametna devojka, ispala je elokventna i ispala je drugačija od ovih svih devojka koji su sad. Koji izgled može da prevari? Istina, da, to je istina. Ne kažem sad da je možda bolje od drugih što se tiče nekih stvari, to ne mogu da znam niti trebam da komentarišem, ali što se tiče mozga i tako toga, brate, ume lepo da zavuče, ume lepo. Da uboda onako pravo ume. Ume da se našali i tako dalje. Brada. Da zavuče šamar. Ostale devojke, kako ti se čine? Tu je Ana Spasović. Da, bukvalno moraš. Anu Spasović znam, suštinski kako ovako. Kako je ona ovako uživo kad si pričao s njom? Da li se razlikuje? Okej, ne znam sad, ne mogu tad... Mislim, da, ona vidim da je tamo nadrkana, voli se svađa ovo, ono, ja ne znam kao takvu. Niti sebe znao kao onako kakav sam bio tamo. Daj mi dalje, ko još? Ana, ova što je sa Anđelom. Lepa devojka. Nju isto znam. Viki. Koja je Viki beš? Viki što sam... Aha, da. Ne znam, brate, ona mi malo isto hardcore, iskreno. Malo mi je hardcore. Super je što... Trenira. Nešto trenira, nego što čisti, sprema i daje ljudi. Nego mi je malo u vezu sa... Ne znam to. U vezi sa Markom je kad malo ono... Da li se slažeš da je sad higijena, katastrofa? Je, to ne mogu da vidim. Ne mogu da vidim, ali mislim da ono što sam vidio da su zidovi skroz iscrtani, ispisani. Zidovi beli opet veju. A? Ih ti rotke. Vidim da je haos. Mada meni to svi se djavo, haos je haos, tako da ono. Da. Sad, na primjer, da ti neko da priliku da si ti na našem mjestu, što bi nas pitao? Što bi vas pitao? Da, redom sve. Kao, da li ste... Ajde, imaš sad ti moment da meni. Ne, pa ne, šta ne, ne mogu sad. Nisam, moram uđi u mod da bi vas sad pitao. Sad ja radim što... Ajde, ja dobro, kao, ja i ne pratiš. Dobar dan, dragi, gledao si. Pitao bi je za trudnoću, kao, brate, pričali smo malo primije tebe, je li moguće ono kao da je se to desilo, da li je to moglo da zamisli i tako dalje. Brzinski. Kako se to sve brzinski desilo. Da, pričali smo na tu temu ti. Jeste, malo pričali na tu temu, tako da me to zanimalo i ne znam, pitao bi je, kad će svadba? Sad će. Šta znači sad će? Jo, ne pitaj me to, baš će brzo. A nećemo pa zbog korone malo, dobro, znači uskoro, okej. Okay. Da, okej, okay, znači bit će sad. Manje od 50 dana, pitanje, više od 40. Da li ćeš me zvati, šalim se. Manje od 30 dana. Šta ja pitam Bora, evo, može pitanje za Ajde. Boru. Kako se osjećaš, brate, posle one situacije koja ti se desila? Ne znam, na koji? Znaš ti kako se situacija njemu ne? Ne, bilo ih je više. Kako sad da se izrazi? Ovo sad posljednje što je bilo. Pa odlično, se osjećam. Jesi se ovaj od toga... Pa ne, mislim to niko šta, mi to nismo ni spominjali. Bilo prošlo. Ma niko to, veruj mi, nije ni spominjao toliko. Nisam rekao šta je, samo sam pitao situacija. Pa da, bilo prošlo. I imam pitanje za Milicu. Da li si možda našla novu momka? Ne.
Mislim, još ovaj single sam. Pite slobodno da li bi mi bila devojka. Ne, Debra, poludeo bi smirnicu za tri dana. Za tri sekunde bi poludeo smirnicu. Zašto? Zato što imaš neki ovaj, kako sad izrazim, prema meni imaš, voliš da me podjebavaš, da ne mi izdruža to. Nisi ti imun na mene bio ni u zadruzi, ne veram ja ni da si sad. Joj Bože, kad se setim tog posljednjeg mog, bio sam posljednji vođa u zadruzi 3. Dobro. I izabrao sam mjesto. Super, ušao si u final. Ušao sam prvi finalista sam bio, da. I za malo dođemo sam u finalu. Išao u hotel? Nisi išlo u hotel, nisi. Pa podijelio si se s Borom, to je bio haos. Ne, nije bila moja namera i namena da tebe stavim za omiljenu. Bora se nešto bio naljutio. Te nedelje smo se nešto... Joj, nemoj mi to svađa, bila ozbiljna, da si ti kao novinac stavio. I onda sam novinac stavio i to onda je kao... Ali dobro si ti bio u zadruzi, igrali smo neko očice. Pa na kraju je ispalo okej. I Mice, to se setio. A koliko je, vidio sam, čekaj, u kakvim si odnosima sad sa bivšom zadrugarkom? Eto, skoro je gostala kod Kendija i Pande, ona je majka postala, vi ste u dobrim odnosima. Ja nismo dobri u monosima. Niste bili u vezi, jel tako? Nismo bili u vezi, ne. Viđali smo se, bili smo okej. Bili smo okej, družili smo se i to je to. Ne. Niste neki dobro. Inače, pomirio sam se sa mlađom, što mi je jako drago. Mlađe je dobio dete. Eto i on je dobio dete. Da, on je dobio također dete. A vi ste bili u svađi zbog nje? Pa, brate, nismo bili u svađi, nismo bili okej zbog cele te situacije. Ono, zadruzi ili napolju kad je bilo? Napolju, mislim je zadruzi. Evo, priči nikad kraja kada je zadruga u pitanju, ali ja vam moram reći, smo došli do samog kraja. I ja bih voljela da pred krajem emisije još jednom samo pomeneš gledalcima kako mogu da te nađu, na koji način da te kontaktiraju i kako ide tvoj sajt. Možete me naći na Instagramu, rozovic.nikola. Čeri ruke. Da, ovo je moja majica, ovo mi je sajt rozvojicikladačka.rs, tu možete vidjeti programe koje imam, evo ga, koji je to izgovor. I pišite mi na Instagramu šta god tu sam, imam i broj telefona na sajtu, imam i možda i na WhatsApp i na Viber i na mail i svuda, tako da tu sam za sve, odgovaram svima uvek, stalno sam u komunikaciji sa ljudima, tako da to je to, eto, nema šta. Da, hvala ti zdrava priča o tom. Što si došao, što si bio naš gost, ja ti želim puno uspeha u daljoj karijeri i svemu što planiraš dalje da radiš. Da, ženiš. Da, i sa tobom se uvek lepo ovako ispečemo. Drago mi je da je tako. Da, nama kolege, dobro je prošao dan. Odlično, ide vikend, želim vam svima sreća vikend, da nedelju ovu i vidimo se u ponedeljak. U ponedeljak, svi su tu opet za vas, pratite Red televiziju za vikend. Živeli svi. Ćao. Ćao.